Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Braničevo za sredu 29. jula tekuće godine. A ovo su najvažnije vesti. Turistički vodič kroz opštinu Golubac. U opštini Veliko Gradište privremeno se zatvaraju dve zdravstvene ambulante. Predlažemo voćni dezert sa malinom u ovim toplim danima. Šta sve možete videti ukoliko odete u mali gradić Golubac koji se nalazi na desnoj strani obale Dunava na 120. kilometru od Beograda. Ja moram da istaknem da je Dunav baš u Golubcu najširi u celom svom toku. O svemu lepom u ovom gradiću razgovarali smo video pozivom sa direktorom turističke organizacije. Sa nama je na video pozivu direktor turističke organizacije iz Golubca. Kakva je situacija trenutno u Golubcu s obzirom da je veliki broj mera preporučen od strane struke? Mi u turističkoj organizaciji Golubac poštujemo naravno sve mere koje je vlada Republike Srbije propisala. U skladu sa tim merama se i ponašamo i organizovali smo posao. I moram da napomenem da je veliki priliv turista, jako su na snazi ove mere. Tako da i oni isto poštuju te mere, obaveštavamo ih, upozoravamo, tako da je u skladu sa tim merama je sve u redu. Iz kojih krajeva najčešće dolaze turisti, ako je to uopšte moguće utvrditi? Ono koliko mi imamo informacije sa terena, najviše je iz Vojvodine. I mogu da vam kažem da se jako oduševljavaju ovim našim krajem i našom Đerdapskom klisurom. Dunav imaju i oni, naravno, oni što su pored Dunava novosađeni, međutim, jako im se sviđaju ovi naši tereni. Imaju oni Dunav, ali nemaju najširi Dunav u svom toku kao što imate vi u Golubcu. Pored Golubca, Dunava, Golubačke tvrđave, manastira Tuman, sa kojim još turističkim potencijalima Golubac može da se pohvali? Pa veliki je broj atrakcije koje očekuju turisti koji dođu ovde. Osim brodića sa kojih mogu da se upoznaju sa našom okolinom, da li malo i sa Đerdapskom klisurom, sa panoramskim razgledanjem grada, sa tvrđavom iz brodića takođe, mogu i da koriste usluge našeg vožnje bicikla, mogu da iznajme biciklo kod nas u infocentru i da se provozaju nezahtevnim stazama od vikend naselja Vinci do tvrđave, odnosno do Golubca, a za tvrđavu moraju da koriste državni put prvog reda. Tako da ako žele da izaberu takav vid aktivnog odmora, mogu da voze biciklu, mogu da se šetaju ovim stazama uređenim, mogu da plivaju, sunčaju se, mogu da koriste jedrilicu, imamo i to u ponudi da se najave i da se oprobaju u jedriličarstvu, tako da je velike su mogućnosti koje mogu oni da ovde. Iskreno preporučujem vožnju bicikla od Golubca do Golubačke tvrđave, to je fantastičan i nezaboravan doživljaj. Ali već kad ste spomenuli plažu, sunčanje i kupanje na prelepom Dunavu, u toku je izgradnja Golubačke plaže. Kakva je tu situacija, dokle se stiglo sa radovima? Jeste, u pravosti, ako ste lepo informisani, lokalna samouprava mnogo ulaže u razvoj turističke infrastrukture i pored ovih pomenutih staza i biciklističke i pešačke i uređenog keja, sad je na red došla i plaža. Biće za sledeću godinu, nadam se, na usluzi turistima, a pored toga imamo i sportske terene, teniski teren, košarkaški i teren za mali fudbal. Ja, nažalost, nisam više u prilici tako često da dođem u moj i u vaš Golubac, ali poslednjom mojom posetom videla sam da se radi dečiji parkić, oni dole pored Dunava na samoj obali. Da, za najmlađe imamo specijalnu ponudu. U Pešačkoj ulici naravno mogu da voze rolere, mogu fino da se odmore u hladovini parka, a takođe imaju i dečiji parkić sa spravama, tako da može biti jako zanimljivo i za najmlađe. A što se tiče kulturnih dešavanja ove godine u Golubcu?
Nažalost, što se kulturnih dešavanja tiče, u Golubcu ove godine su sve manifestacije otkazane zbog poznate pandemije, koronavirusa i nemamo nijednu manifestaciju. Evo, ovog vikenda prošlog je trebao da bude sajam Dunava. Nažalost, objavljujemo slike sa prethodnih, evociramo uspomene i to je jedino što radimo trenutno. Što se tih manifestacija tiče, kafići, restorani i uslužne firme sa uslužnom delatnošću rade, naravno u skladu sa merama. Večernji sati su rezervisani ipak bez tih malih muzičkih događanja, sve u skladu sa merama. Nadamo se da će sve ovo jednog dana proći, jer je prosto nezamislivo doći na Dunav, sedeti na obali Dunava bez muzike. Bar je to nekada bilo dok sam ja tamo živjela. Jeste, jeste. Imam jednu molbicu za vas. Ukoliko ste u mogućnosti da nam okrenete kameru da vidimo u ovom trenutku Dunav, da bacimo pogled na park, na prelepi hotel, jel može? Naravno, naravno, samo trenutak. Hvala. Evo, ovog trenutka sad ćemo prema parku da napravimo par snimaka. Fantastično, park je fantastično uređen, što je za svaku pohvalu. Imate na ovim terasama i moguće kupati se, pošto plaža nije završena, ne znam da li ćete uspeti da vidite, ali mislim da ćete vidjeti da se naši gosti kupaju na ovoj terasi. Malo nam mislim je loši da imate priliku internet. Da vidite. E, o redu je. Jao, pa tu ide onda... kupače, tu je nekada bio čuveni štek na kome smo se svi mi kupali. Tako je, tako je. Evo sada idemo ovaj prelepi kadar sa 6,5 km Dunava i u pozadini imate Golubačku tvrđavu. Tako da je to nešto što... Čime se Golubac ponosi? U šta se zaljubite na prvi pogled, ali... Koliko vidim, vi ste se zaljubili pa ste otišli, to mi nije jasno. Pa, nažalost, Dunav i Golubac je nešto što ću ja nositi u srcu gde god da odem. Jasno, tako je. Tako, evo sad i mene ponovo malo. Odlično. Prelepi Vaš. Kadrovi. Kadrovi, da. Fantastičan, fantastičan je Dunav. To je tih 6,5 km koji Golubac dele od Evrope. Pa sa ove strane je znači Evropska unija, grad sa pogledom na Evropsku uniju. Da. Da, fantastično. Saša, hvala vam na odvojenom vremenu, hvala vam na ovom divnom snimku koji meni zaista puno znači, a za sve ostalo bit ćemo i dalje u kontaktu kao i do sada. Hvala vama na pozivu i izaberite svoju avanturu, dođite u Golubac. Naravno, vidimo se. Vidimo se, prijatno. Prijatno. U opštini Veliko Gradište zbog pogoršanja epidemiološke situacije, a u cilju sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, opštinski štab za vanredne situacije opštine Veliko Gradište doneo odluku o privremenom zatvaranju dve zdravstvene ambulante od 29. jula. U pitanju su ambulante u Majlovcu i Srednjevu. Ove ambulante neće primati pacijente do daljnjeg. Zdravstvenu zaštitu stanovnici ove opštine moći će da ostvare u Domu zdravlja u Velikom Gradištu. U ovim letnjim i vrelim danima treba tražiti načine kako da se rashladimo i osvežimo. Danas vam predlažemo lak, brz i veoma ukusan dezert sa malinama. Pripremite papir i olovku da zapišete recept. Potrebni sastojci za 4 osobe. 110 grama maskarpone sira, 300 g ricotta sira ili sira po želji, 120 g jogurta, 50 g meda, 1 vanilin šećer i 180 g malina, čoko komadići za dekoraciju ili po želji. Priprema. Maline samleti da se dobije kao fini voćni sok da vam nema komadića. Deca ne vole kada osete komadiće u ustima. Sir, maskarpone, jogurt, med, vanilu, šećer dobro izmešati. Maline dodati i opet dobro sve zajedno izmešati.
Po želji, ako vam nije dovoljno slatko, dodati jednu do dve supene kašike šećera. Raspodeliti dezert u 4 čaše od po 200 ml ili 6 manjih. Ukrasiti sa čoko komadićima i uživati u fantastičnom ukusu. A sada vreme je za vreme. Pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za četvrtak, 30. jul. U četvrtak nas očekuje jako sparno i toplo vreme, kao i prethodnih dana, pa je naš savet da sa sobom uvek nosite flašicu sa vodom i sunčane naočare zbog veoma visokih temperatura koje nas očekuju. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kretaće se od minimalnih 20 do maksimalnih 35 stepeni Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. Aprecijat spektatori, katas vremenska prognoza de televizija Braničevo de žoj, 30 juli. Žoj njaš čap te kal de vrijame ku soare, kaša lal će dzaj, fr de ploje, pa noj spunjem se luvac ku voj flaša ku ape, še zrce ku soare uvek. Žoj temperatura o safije de la mei mika, doadzeš, până la mei mare, 36 grade. Ați scătat vremenscă prognoză de televizia Braničevo. Mulțumesc! Sledi još jednom pregled dana. Turistički vodič kroz opštinu Golubac. U opštini Veliko Gradište privremeno se zatvaraju dve zdravstvene ambulante. Predlažemo voćni dezert sa malinom u ovim toplim danima. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.